Jeste bre igračine i dobrodošli u novi video! Kao što možete pročitati iz naslova, za ovaj klip radimo reakciju na Bakinu i ja mislim Čodinu, da, Čodinu, novu pesmu, tako da bez daljeg odugovlačenja, hajde da vidimo o čemu se radi u ovoj pesmi, da vidimo kakva je. Ovo je Baka, odmah znam, znači ovo je 100% Baka, objavio je sliku na storiju u ovom modelu. Ton, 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 ton. Šta je sa Nike patikama, brate, zašto su... What the fuck? Gde si, brate? E, lep ti osmeh, brat. No homo. Okej, brate, ovo je dobar efekt. Opa! Opa, nisam očekivao ovo. What the fuck, kako ovo pustinja? Šta je ovo? Ovo je sneg, kakva sam ja debilčina. Baka prase. Malo sam zakasnio ove godine. Brate! A dobro, nisi puno, nekih 14 dana. Ja. Paketići, paketići, huu. Šta? Paketići, paketići, pa, pa, pa. Paketići. Paketići, paketići, mali. Paketići, skr. Paketići, paketići, ej, ej, ej. Paketići, paketići, huu. Ali ovo dobro pesma, rad. Paketići, paketići, pa, pa, pa. Paketići, paketići, skr. Paketići, paketići, huu. Sedim doma, čekam paketiće, došla nova. Gledam loma sneg, kako topi se sa krova. Dva soma, 19 godina se slavi. Deda mraz na ulici, a znam da... A, dva soma, 19 godina se slavi, 2019-a. Koliko sam pametan, ej! Nije pravi, napolju je glavni. Deda mraz nije pravi. Šta si rekao prije u prošloj reakciji za mene da se smijem? Ko deda mraz? Deda mraz je poranio ove godine. No i ne prestano be, ispod minusa je palo, al centar na mraz gre. Deda, deda mraz je alo, kada ćeš da kreneš? Čekam Čodin deo, da vidim Čodin deo. Ako je ovaj ovakav deo, garantujem da je Čodin deo troll kao u prošloj pesmi. Znači garantujem, kako zvala prošla pesma, samo Hustle, znači 100% je troll kao u njoj. Da mi jesam prazan, kupite vodu i cokiće, znoći će biti strašan. Dodaj mi brašno, mama, kolačite pravi slatki su kokusta sa kapi. Haha, probao bi ti kolačići od ove devojke. Na klavi, ej, ugasi jaku za novu krase. Neće lampice da se gase, nema problema. Naravno, reklama za Shine se majice. Ne znam, brat, kako ide sajt. Sad ćeš ti vratno da ubaciš reklamu za svoju majicu, jel' tako? Čići zvone i da vam raze blizu. Paketići, paketići, wu. Paketići, paketići, pa, pa, pa. Paketići, paketići, skrrr. Paketići, paketići, wu. Paketići, paketići, wu. Paketići, paketići, pa, pa, pa. A, mleko, a? A, pa da, kapiram ono, kao mleko za Deda Mraza. Paketići, paketići, skrrr. Paketići, paketići, wuuu. Lagano sada čekamo po... Čoda najjači, molim vas pogledajte ovu glavu. Ono da dođe ja mnogo lud. U separe u sedi sa ribama do gori klus. Svako ko dođe do mog stola je moj drug. Novu flašu mojeta otvaramo po koji put, ej. Mnogo grmi klus, sve je prštalica. Ona voli kada upalice vrskalica. Kidalica, sve što radim uvek bude prva liga. Ako ovako sa puta, kakva će biti repriza? Oh, dobar liriks. Ako ovako sada puca, kakva će biti repriza? Kako me je bit sada zavozao? Malo sam ribu ube, mari provozao. Nama paketiće doneo je ler. Ajde, doće onaj deo, paketić, paketić. Deda mraze, ne bi tad... Ček, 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 ček. Kakav bre ledio, kakim paketićima pričaš, sine si lud? A on sve vreme peva paketići. Ej, ej, pozoveš se drugare, onda si zajedno slavite, smijete se, jedete čoko kolačiće mamine, onda napolje den najbolje je da zapališ vatromet, razumiješ se mnogo se je belo jer je pao sneg, pokrio je breg dok čekam Deda Mraza, a ne smeta žuri klizava je snežna staz. Čekaj, stigo sam brat, stigo sam, tu je Deda Mraz, stigo je. Crvene sanke po nebu predvodi ih rudo, daj me spaj, daj me više sine, ovdje jebaš ludo, dočekali novu nula, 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 nula. Svaka riba je sa mene čula, čula, čula. Sprdamo se jako dok ne krene da sviće. Kad se vratim kući otvorit ću paketiće. Paketići, paketići, wu. Paketići, paketići, pa, pa, pa. Paketići, paketići, skrrr. Paketići, paketići, wu. Paketići, paketići, wu. Paketići, paketići, pa, pa, pa. Paketići, paketići, skrrr. Paketići 2019. Paketići šta? Paketići 2019.
2019! A, paketići 2019, dobro brate! Ništa, igrači, je najiskrenija ova pesma. Vozi, što bi se reklo, znači, šta, znači, paketići, šta, znači, troll je pesma, ja sam mislio da će biti stvarno neka novogodišnja ozbiljna, nemam pojma, ali da smo mi zaista očekivali od Bake normalnu ozbiljnu pesmu, ne, brate, ne pravi on komercijale, on ovo pravi, tako da, u potpunosti podržavam. Pa puno igrače što ste gledali ovaj klip, a ti koji ovo gledaš, ako si nisi subscribe na kanal, ja ne znam šta čekaš, klikni to subscribe dugme kako bi postao član igračina i uključi ono zvonce koje je realno najbitnije i zapratite me na Instagramu da dođemo do 15.000 followera @tešićmarko. Hvala puno što ste gledali ovaj...